preneli želju da Srbija postane zaista članica Evropske unije. Malo smo postavili neka pitanja, ako je ovaj Evropski parlament, znači pripada celoj Evropi, zašto nema predstavnika Srbije u tom parlamentu? Ako nije, onda nek se zove parlament Evropske unije. Jednostavno poslali poruku da narodima Zapadnog Balkana je potrebna neka poruka odavde da u nekoj budućnosti nekad mogu da budu deo evropske porodice naroda što im pripada, poslali poruku o potrebu pomirenja u regionu i poslali jasno stav da na ovim izborima nećemo učestvovati, ne zato što smatramo da je to genijalna politička odluka, jer svaka politička stranka želi na izbore da bi došla na vlast, nego zato što ovim uslovima jednostavno izbora u Srbiji nema. Ja mislim da je bilo više nego korisno i da će se posledice i ove posete i aktivnosti srpske opozicije videti u sledećim mesecima.